Pozdrav svima, dobrodošli u još jedno Mobit raspakivanje u kojem ćemo konačno raspakovati PlayStation 5. Ja, kao što vidite, držim simbolično PlayStation 4 joystick, a u mojim rukama će se uskoro naći najnoviji kontroler PS5-ice. Krećemo. Verovali ili ne, posle nadljudskih napora da se ovaj PlayStation 5 konačno pojavi kod nas i da završimo ovu katastrofalnu godinu koja je, nadam se, za nama, imamo priliku da se konačno družimo sa konzolom koju svi žele da kupe. I odmah na početku moramo da napomenemo da u ovom trenutku Sony PlayStation 5 ne može da se kupi u Srbiji, a kako nezvanično saznajemo i još jednom kažemo nezvanično, PlayStation 5 neće biti sve do sledeće godine. Hajde da pogledamo zašto svi to toliko žele PS5. Evo ga ovde, pored mene, PlayStation 5, jedna prilično velika kutija. Odmah ćemo da je otvorimo. Iz kutije još jedna kutija. Opet jedna kutija. Ti se nalaze brošure, nekoliko njih, USB Type-C kabel za punjenje džojstika, jedan HDMI kabel za povezivanje konzole, tu je kontroler, džojstik i naravno kabel za napajanje struje. U ovom ovde delu nalazi se, sad ćemo da vidimo, aha, to je držač koji ovu konzolu drži uspravno. Sad ćemo malo ovo da pomerimo s ove strane ovako, da napravimo mesto za glavnu zvezdu, da izvadimo još papire koji nam ne trebaju i... O, Bog te, što je teška. Da konačno raspakujemo PlayStation 5. Već ste verovatno imali priliku da vidite kako izgleda PlayStation 5, ali evo još jednom, kuriozitet ove konzole je to što je sive boje, dakle nije više crni, ima amorfne linije, to znači da ne prati jedan dizajnerski trend, to jest ima više nekih upliva i ravnih i krivih linija i svega tu ima kao što vidite. Zadnji deo je ovako nekako izreckan. I tu se nalaze svi priključci koji su bili aktuelni na PlayStationu 4. I zanimljivo je da ovog puta PlayStation 5 dolazi u verziji sa diskom i bez diska. Ovaj ovde primjerak je sa diskom i ima 825 GB memorije. A što se same konzole tiče, osim izgleda, prilično je teška, masivna, ogromna je, mnogo veća nego što je bila PlayStation 4 konzola, to jest konzola prethodne generacije. Mada može da se stavi na ovaj držač i da se položi ili da stoji isto ovako uspravno. Pa sad, da li ćete pored televizora, ispod televizora, vaša sloboda. I kad smo već kod dizajna i novih stvari koje što se vizuelnog identiteta tiče Sony PlayStation 5 donosi, kako da vam to najbolje opišemo skok iz jedne u drugu generaciju, osim da ga uporedimo sa prethodnom generacijom, imamo naravno ovde PlayStation 4 i kad stavite PlayStation 4 do PlayStation 5, onda sasvim sigurno vrlo jasno možete da vidite kolika je razlika između jednog i drugog, to jest starog i novog. Zanimljivo je da je kontroler promenjen prvi put posle 25 godina. Verovatno ste puno čitali o tome, ali evo sad imate priliku i da vidite kako kontroler izgleda uživo. Zanimljivo je to što na poleđini više nije gladak, nego ima neku reljefastu strukturu koja zapravo predstavlja četiri osnovna znaka PlayStationa. To su X, kvadrat, trougao i krug. I taj reljef olakšava držanje i čini da se ruke manje znoje. A da biste videli razliku između dva kontrolera, imamo i PlayStation 4 kontroler i PlayStation 5 na jednom mestu, tako da i sami možete da primetite kolika je razlika posle 25 godina. Što
Što se specifikacija tiče, već smo napomenuli da se unutra nalazi SSD od 825 GB, AMD chipset je takođe srce ove konzole, zasnovan na Zen, to jest izrađen na Zen 2 arhitekturi. I prema prvim podacima i prema prvim benchmark testovima, nova PlayStation 5 konzola je najmanje 4 puta jača od PlayStation 4 konzole. A njegovu, to jest njenu snagu i njen kvalitet grafike koja je maestralno uznapredovala i to kad kažemo zaista mislimo tako, imat ćete priliku u to i da se uverite, ćemo tek videti u narednim mesecima i u narednim godinama kad programeri i oni koji prave igre budu zapravo uspeli da implementiraju sve to novo koje ova konzola ima. A vi svakako pročitajte tekst koji prati ovaj video i saznajte sve detaljne specifikacije. Sad kad smo već raspakovali konzolu i kad smo već kod igara, red bi bio i da vam pokažemo kako to sve radi u praksi i u tome će nam pomoći naš specijalni gost koji još uvek nećemo otkriti, on će vam se sam predstaviti, a vas pozivamo da ostanete sa nama i da otkrijete šta smo sve to zanimljivo igrali i kako konzola PlayStation 5 radi u praksi. Buraz, ne laži, brat. E, bro, odakle ti ovo? Ne, ja ne verujem. Ajde, ajde, ne. Stižemo odmah, Buraz, ja moram da gledam, brat. Evo, imam još jedan, uzimaj. Ja ću, naravno, budem Sonya Blade. Šta ćeš ti? Znači, znaš kada nema pojma, brat. Sad se dvomim, tipa, da li Gerasa ili Kolektu? Ne, ovo ću, brat. Jezivo izgleda. Wow. E, ovo je brutal. Čekaj, sad ovako ćemo, nek bira sam šta ćemo da igramo. Aj, može. I dok ovo počne, taman se predstavi ljudima, ja sam te već najavio, ali čisto da znaju s kim imam posla. Može. Ja sam inače Ćofi YouTuber, bavim se gamingom i ono, da kažemo, trenutno sam onako striktno gamingom ovaj u poslu. A šta kao, nisi igro Mortal, jel? Ne, ne, nisam ozbiljno. Opa, ne znam što je ovo bilo zeleno, brate. Ali, gledajte. Znači, ja ne mogu da verujem, koliko je brutalno ovo zapravo. Htio sam malo da obogatim svoj kontent. Tipa, ja sam često ono menjao, sad ljudi koji me prate redovno, znaju da, kako se zove, sam pokušao svašta nešto, malo real life, malo tako da neke stvari. I htio sam da sa, da kažem, u PC igara, da krene malo sa nekim Sony igricama. Iskreno mislim da mi to baš bilo onako mala svježina na mom kanalu i nekako, kažem, bukvalno revolucija, ono, part 2. Znači, ponudio sam sve to, ali želim da još nešto ubaci. Reci mi, ovo što se ljudi dele u ove klanove, to jest u tabore PlayStation i Xbox, jel tebi to nešto znači ili ne biraš šta će biti? Iskreno, mnogo mi znači. Znaš zašto? Tipa, ja i moj, na primjer, tata, kad sam ja bio klinac, mi smo generalno igrali uvek ono Sony igre. Dobro, naravno, ja sam iz te generacije gdje je bilo ono aktuelna i kako se Sega, Mega i svašta nešto, ali kad je došao Sony, nas dvojica smo počeli da peglimo ono Sony igre. Ne mogu da verno da sam dobio, ali okej, ali nije bitno. Dobro, mislim, znaš kako, morate pustiti malo. Uglavnom, bile su aktualne tada ove Sony igre, počeli smo da peglimo zajedno. To je ono klasika, FIFA, PES, svašta nešto. Gledali smo da idemo što više ka tim sportskim igrama i tada je krenula ta prva ljubav. Sony dvojka, Sony trojka, Sony četvorka. I onda, na primjer, ćali ja, ne znam, ono, stanemo u red i čekamo do... No, pusti me malo. Uglavnom, čekamo ako u redu i to je za nas onako bilo nekako avantura, doživlja i tako dalje. Nismo išli na kampovanje sve to, nama je bilo onako zabavljeno, ne znam, kampovanje ispred i čekanje Sony trojke, Sony četvorke release-a. E, ovo će sad biti ono interesantna scena. Aj, čekaj, čekaj, gledaj. Pa da, on je meni rekao kao, ne, ja nisam ovo igrao. Pa nisam ozbiljno, evo prvi put. A reci mi šta kažeš na grafiku? Što se tiče same grafike, iskreno sam oduševljen, bolju nisam vidio do sada. Gledam ovo, mislim, on mi je najbliže. Da, izgleda nestvarno, pogotovo na ovako dobrom televizoru, stvarno izgleda vrhunski. Mene su pitali kada bili ranije, ajde, pošto ti igraš sve te PC igre i tako dalje, zbog čega kao tebi Sony toliko ono dobro? Mislim, iskreno, Sony traje 7 godina, može i duže, naravno. Ali tipa recimo, pričamo od release-a do release-a, kako ide.
I sad, kad pogledaš onako, realno, koliko ti promeniš grafičke kartice, matični ploča, procesora i tako dalje, da bi igrao ti te neke nove naslove i ostalo? Opa, daj mi molim te taj final blow. Znači, molim te final blow. Wow. Znači, molim te. Oh. A jel moguće? Ja samo da ležiš, nego ležiš bez glave. Ma ne znam što ležim bez glave, nego ovo se drugi put došao. U stvari klečiš. Ja ne mogu da verujem. Aj, pustit ću te jednu. To verovatno znaš da na novu konzolu možeš da povežeš do 8 ovih kontrolera, džojstika. I što mi najbolje... Znači, zabava može da bude samo da se neke igre nađu koje mogu da se igraju u 8. Mislim da će biti ovo toga sve više i više. I, na primjer, zamisli ono, pozoveš ekipu da nas vrati kući i tako dalje. I uglavnom vas osmo, na primjer, igra neku onu igricu. Mislim, ja bih najviše volio kad bi to bilo u FIFA, da to bi bilo onako baš jako. Da li moguće? Nemoj, molim. Znači, nemoj opet. Ne smije toliko da se obrukam, brate. Ok. Mislim, gledaj, što se mene tiče, pobeđujem ako hoćeš. Ja kad gledam ovu grafiku, meni je to toga. Tebi dosta. Ali bukvalno. Nemoj, molim te više nikada, brate. Nemoj više da se brukamo. Baš. Evo, opet. Da li je realno, brate, brutality opet? Tri puta za redom. Si razmišljaš ovaj game? Pa ne znam, vidjet ću. Mislim, sad kad znam tebe... Možemo smisliti. Nešto ću smisliti, sigurno. Mislim da je već vreme da se odjavljujemo. Ti i ja ćemo nastaviti. Može, cepamo može, ja sam Mortal Kombat 11 i dalje. A vidimo se u novim PlayStation 5 prilozima i pratimo šta se sve uvek dešava. Uvek zajedno i uvek zlaće. Svaka čast. Ovo sam ja. Moguće. Ne! To, ne, dođe vam. Odoše zubi. Ćofi. Čekaj, stani.